Dakle, hoću ovakvu kućicu, jel može? Okej, ja ću početi. Pogledajte, imam jednu zanimljivu stvarčicu. O, nije loše. A mirno, sad ćemo da vidimo šta je unutra. O, da, sad ću napraviti nešto jako ukusno. Moja kuća će biti čokoladna i vrlo ukusna. Dakle, prvo ću uzeti Kit Kat čokoladu. Napravila sam kuću. A sad mi treba ovaj krem, baš je ukusan. Da, koristit ću ga umjesto lepka. To je divno. Sad su na redu ove divne bombone Njorc. Obožavam ih, a mnogo su ukusne. A zalepit ću ih za kremu, tako je. O da, prelepo. Ostalo je dodati šarene konfete. Lepota. Malo magije. Pogledajte, to je preslatko, jel da? A da, svaka čast, unuko. Sada ja. Pogledaj šta sam napravila. To su medenjaci. A treba ih premazati filom. Tako je. O, da. To izgleda prelepo. A završila sam. A sada mogu sastaviti moju kućicu. I na kraju stavljam krov. A sad ću uzeti malo krema i nacrtati lepu šaru na krovu. Zatim ću ukrasiti vrata i ostalu kućicu. Lepota. Jel ste ozbiljni? Sad ću vam pokazati kako treba. Dakle, to će mi pomoći. Prvo sečem višak. Tako je, to je baš ono što mi treba. Oblik je savršen. Ovo stavljam ovdje. A ovo ovdje. I ostalo je premazati sve kremom. Sada dodajem čokoladu na kućicu. Tako je. Divno, sad ću sve premazati. O da. Ali to nije sve. Kućicu treba ukrasiti. Uzet ću bombone. Da, tu je sve što jako volim. Zatim malo žvaka. Bombone Njorc. I ove prelepe žele bombone. To je to. A sad ću ukrasiti kućicu ovim bombonama. Treba sve raditi pažljivo. Pogledajte, to je pravo remek delo. Ja sam majstor. O, nije loše. A mi smo završili. Wow, neverovatno. Vaše kuće su prelepe. Hoću da probam prvo ovu. O, ne mogu da zagrizam. Baš je tvrda. Okej, neću je jesti. Probat ću bolje ovu. Ovo je kuća od medenjaka. Obožavam. Svidalo mi se. Dakle, ostala je posljednja kuća. Sad ću je probati. Wow, pa to je torta unutra. Topi se ustima. To je prelepo. Dakle, odlučila sam. Ova torta je pobedila. Da, ja sam rekao, ja sam najbolji. Dakle, sad mi se jede pizza, jel može? Okej. Dakle, prvo treba spremiti testo za moju buduću picu. To nije teško. Treba sve pažljivo promešati. Da, i još malo. Tako je, pogledajte. To je smiješno. Gledajte ovamo. Ja imam tajni sastojak. To je jestiva boja. Gledajte, dobio sam crno testo. Lepota. A sad mi treba sos. Evo ga, sam ga spremio. Da, to je baš ono što mi treba. Dodajem na testo
I zatim treba sve razmazati. Kakav lep miris. Sad ću naredati malo sira za moju picu. To je to, dosta je. A sad je vreme za morsku hranu. To će biti jako dobro. Ova pizza će biti pravo remek-delo, ne sumnjajte. Takva pizza se služi u najboljim restoranima. O, da. Što? A deluje sumnjivo? Pa dobro, neka ga. A ja ću uzeti uši i staviti ih ovdje, a zatim dodajem kečap i pažljivo mažem po pici. A sada dodajem punjenje. A tu je skupljeno sve najlepše. To je to. Ostalo je ispeći moju slatku picu. Odlično, zatvaram i čekam. O, ne! Sklonite ruke! Uništili ste moju picu! Treba sve popraviti. Valjda je u redu, jel da? Nije loše. Joj, to je grozno. Šta sad? Šta da radim? Ne. O, tačno! Dobila sam genijalnu ideju. Sipat ću čokoladu u sredinu. Da, razmazat ću to. A zatim dodati moje omiljene slatkiše. Prvo marshmallow. Da, a zatim čokoladicu. One ekstra. Ostalo mi je malo na prstu. Prelepo. Šta je bre? Hajde radi. Daj to ovamo. Šefe, treba pomoć. Što? Jao, izgleda da niko neće da mi pomogne. Kako to? Jao, ne plači, dobro. Sad ću ti pomoći. Dodat ću malo vatre tvojoj pici. Mislim da je dovoljno. O, da, hvala puno. Nema na čemu. Skloni se, šefe, baš si bezobrazan. O, tvoja pizza je već spremna. I moja isto. Preslatka, jel da? Prijatno, mala. Wow, sve je tako zanimljivo. Uzet ću pače ove pice. Miris je super. Probat ću. Wow, ekstra. Mnogo lepa pizza. Idemo dalje. Šta je ovdje? Šta je to ovdje? Neke školjke? Bje, neću to jesti. Ova pizza izgleda jako zanimljivo. Ona je slatka da, ja obožavam sve slatko. To je predivno. Rešeno. To je pobjeda 100%. Čestitam. Da, ja sam najbolja. Yes. Dakle, a sada hoću sandvič, jel može? Važi, bit će urađeno. Za početak ispržit ću tostove. Aha, malo ću sačekati. Spava mi se. Sve je spremno, odlično. Sad ću izeći paradajz krastavac i sastaviti moj sandvič. Odlično, zatim dodajem kečap. Divno. Baka je završila. Bako, smešno mi je. Pogledajte kako treba. Prvo ću narandati sir u činiju. Da, tako je. Zatim dodajem moj tajni sastojak i sve pažljivo mešam. Eto, kakve lepe boje, divno. Zatim uzimam kalup u obliku srca. To je to. Sada stavljam nadev na srce i zatvaram ga. Lepota. Ostalo je malo propržiti moj sandvič. To je baš ono što mi treba. Pogledajte, kako vam se sviđa? Baš slatko. To je jako ukusno. Šta? Kod vas je već sve spremno?
O ne, šta ja da radim? Dobro, sad ću brzo sastaviti neki sendvič. Da, mislim da je u redu. I ostalo je sve ispržiti peglom. Eto. Jo, a kakav je to miris? O ne! Nema veze, dušo, dešava se. A mi smo završili. Super! Šta je ovdje? Izgleda čudno. Okej, probat ću. Jao, fuj! Ne sviđa mi se. A ovaj sandvič ću rado probati. Izgleda zanimljivo. Nije loše. Wow! A ovaj sandvič izgleda preslatko. Hoću što pre da probam. Wow, unutra je šareni sir. Nevjerovatno. Da, baš mi se sviđa. Ali, ipak sam odlučila da je pobedila baka. Čestitam. Da, svaka mi čast. Ja sam odlučila da želim medeni žele. Hoćete li mi ga pripremiti? Naravno. Ali mi treba med. Sad ću pozajmiti malo meda od pčela. Koliko vas je? Vreme da bežim odavde. Odlično. Sipat ću med u flašu. Trebalo bi da bude dovoljno da napunim celu flašu. Joj, opet pčele, košnica nije moja. Šta? To nije ni moja košnica, joj. Čekajte. Šta se dešava? Šta? Pčele su ukrali moj med i košnicu. Halo, meni hitno treba ogromna isporuka meda. Kako brzo. Odlično. Dakle, sipat ću Skittles bombone u svaku teglu. Tako je. Sada to treba promešati. Odlično. Med je postao bojen. A sada sipam svaku boju po redu u ovu ogromnu flašu. Da, ljubičasta plava, zelena, žuta i crvena. Divno. A šta tamo radi Dustin? Halo? Trebao si da napraviš žele za sestru, a ne da pojedeš moj. Bako, pazite na svog unuka, molim vas. Dobro, dobro. Ja sam samo malo ogladneo. Već mi je došla ideja šta ću da radim. Treba mi Fanta i med. Sipat ću med u limenku. Malo curi, ali to nema veze. Odlično. Sad imam medene žele sa ukusom Fante. To je ekstra. A sada mogu da dodam norcu žele. Da, evo ih. Obožavam ove bombone. Sipat ću ih unutra. Tako je, dovoljno. A ostatak ide meni u usta. Cool. Boko, što tu radiš? Jesu to žele bombone sa limunom? To ja volim. Da, stavit ću ih u med. Imat ću ukusan žele sa limunima. Tako je. Zatim ću nalepiti etiketu. Gotovo. Vidi, Dustine. Šta je bilo? Bako, skloni se. Ti samo pogledaj. Šef je napravila ogroman medeni žele. Da, daj mi Skittles i odlazi. Dodat ću bombone u flašu. Odlično. Sad je sve gotovo. Prijatno, mala. Wow! Kakva ogromna flaša žele. Baš je cool. Sviđa mi se. Šta je ovdje? Izgleda kao žele od Fante. A moj mlađi brat je baš kreativan. To je mnogo ukusno. Unutra su još i njorc bombone. Ja ih baš volim. Kakav je ovdje žele? Izgleda da je unutra nešto citrusno. Treba istisnuti. To nije bilo lako, ali uspela sam. Ukus je zanimljiv, ali ne mogu da kažem da mi se dopalo.
Konačno mogu da probam ovaj ogroman šareni žele. Izgleda tako dobro. Da, unutra su Skittles bombone, nevjerovatno. Ali ko će pobediti? Tačno! Brat Dustin me iznenadio najviše. Prva pobjeda je odmah moja, da. Napravite jelo u obliku mace. Naravno, moram uzeti kore. Da. A sad ću izrezati potrebne delove. Odseći ću ovdje i ovdje, tako je. A sad ću da sastavim od ovih komadića mačku. Eto, uspeo sam. A što da radim dalje? Točno! Šef ima gomilu različitih raznobojnih vreća sa filom. To mi treba. Sad ću da ukradem par. Šta? Kakav bezobrazluk. Dustin, dobro. Meni svejedno te boje ne trebaju, možeš da uzmeš. A ja ću napraviti šarenu tortu. Treba naneti raznobojni krem. A posle ću ukrasiti sve raznobojnim KitKatom. Tako je bolje. U centar torte ću staviti želemacu. Hej, bako! Da li sam ti dozvolila da diraš? Skloni svoje ruke. Ja nisam ni htjela da diram. Imam važnije posla. Na primjer, svoju tortu. Moram naneti fil. Napravit ću lepe šare. Eto. Zatim ću dodati koščice, njušku i uši. Šta ti treba, Dustine? Bako, a šta ja da radim? To izgleda baš ružno. Hajde da ti pomognem, Mili. Stavit ćemo na tvoju tortu fil različitih boja. Tako je. Tvoja maca će biti sva šarena. Dodat ćemo njušku i to je to. A Vanessa, možeš da probaš. Ne mogu da verujem svojim očima. Da li je svakova torta samo za mene? Tako sam srećna. Želim da probam ovu tortu. Tako je lepa. I ukus je dobar. Čekajte, šta je ovdje gore? Pa to je žele maca. Moram je probati. Ekstra. Šta dalje da probam? Kakva slatka mačka. Kakav je ukus? Nije loše. Ali hoću da probam nešto drugo. Čekajte, da li je ovo maca u obliku lubenice? Zanimljivo. Baš mi se sviđa. Ali ko je pobedila? Moram da razmislim. Znate šta? Svi ste pobedili. Čestitam. Jeste čuli? Svaka nam čast. A sad sam smislila jelo u obliku medveda. Hajde, čekam vaše varijante. Odlična ideja. Ja već znam šta da radim. Imam savršeno testo. Sama sam ga umesila. Izvini, Dustine, ali tebi neću da dam. Podelila sam testo na 3 komada i stavila sve u rernu. Gotovo. Eto, ispale su divne lepinje. Sad ću ih iseći. Dustine, skloni se. Okej, nastavit ću. Treba pažljivo iseći sredinu. A unutra sipati fil. Evo ga. Divno. Zatim ću dodati ukrase u obliku medvedića. Preslatko. Ispale su lepinje sa filom. Dustin, neću ti dati svoju lepinju. Uzmi testo i pravi ih sam. Sam? Dobro, sad ću da probam. Prvo treba razvući testo. Da, tako je. Sad ću s pomoć kalupa napraviti medvediće. Da, super! I zašto koristiti rernu ako mogu za par sekundi spremiti sve živom vatrom? Dustine, jesi li lud? To nije bezbedno. Daj ovamo svoje keksiće. Ja ću sama da ih stavim u rernu. Eto, par minuta i sve je gotovo. I ništa nije izgorelo. Izvoli. Hvala, bako. Dakle, sad ću dodati ukrase. Lepe mašnice. Šta se dešava? Ne brini, sad ću da pokažem.
Gledaj kako se tvoj medved pretvorio u pandu. Ja ću da ga uzmem. Ćao, čao. On mi je potreban za ukrašavanje torte. Dodat ću više pandi. I još više bambusa. O, da. To je još jedno remek-delo. Ja sam genije. Svaka mi čast. O, Vanessa, mila. A mi smo završili. Probaj, draga. Wow, jeste li vi napravili sve ovo za mene? Od čega da počnem? Hoću da probam ove keksiće u obliku medvedića. Izgledaju preslatko. I ukus je dobar. A šta je ovde? Opa, neke lepinice. Izgledaju cool. O, hvala bako, to je bilo super. I poslednje jelo je torta. O, izgleda neverovatno. I ukus je predobar. Čekajte li, ko je pobedio, moram razmisliti. I to je Baka. O, to. Konačno je pobeda moja. Hvala, unuku.